Dobar dan i ove nedelje gledate tri tačke na N1. Danas ćemo se posvetiti najviše zdravlju, mladima, modi i muzici. Mnogo tema za narednih sat i po. Krećemo. Pre dve nedelje, sećate se verovatno, u ovoj emisiji bila gošća doktorka Ana Gifing. Pričali smo o hormonima, da li su anđeli ili demoni, tako se zove njena nova knjiga. Mnogo studija potkrepljenih argumentima koji nam zapravo govore da kad se uplašimo da su nas stigle, između ostalog, određene godine. Da nekim stvarima nema povratka, da je to to, da to uopšte nije tako. Medicina je jako napredovala, genetika takođe. I mnoge stvari su mnogo drugačije nego što su bile decenijama i vekovima unazad. U skladu s tim i danas ćemo pričati o tome koliko možemo da uradimo za sebe, a da možda i ne znamo, ali moja gošća zna, ona je genetičarka, Ivana Buzadžić. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Setila sam se ove priče sa vašom koleginicom. Mi zaista mislimo vrlo često da su neke stvari nerešive, a nauka nas demantuje. Sve češće nas demantuje i nauka napreduje i hvala Bogu da napreduje. I trebalo bi da shvatimo da ništa nije konačno i nepromenljivo. Geni, ono što smo mi nasledili od naših roditelja, ne možemo da ih promenimo, konkretno same gene, ali ono na što možemo da utičemo, to je ta genska ekspresija, odnosno ispoljavanje gena, jer to njihovo ispoljavanje je u stvari odgovorno za ono što se dešava sa našim telom i sa našim organizmom. I prosto mislim da ne bismo došli u situaciju da neke stvari, jel te, moraju da se dogode zato što bolesti, na primjer, koje smo nasledili od naših roditelja, i da kažemo pa dobro, prepustimo to slučaju, eto, nasledio sam to i ništa ne mogu da promenim. Mnogo toga može da se promeni i na mnogo toga može da se utiče. Da, i onda se u tim kontekstima sve češće pominje reč farmakogenetika, baš i ne znamo tačno šta je sve to. U svetu je farmakogenetika počela da se, o njoj je počela da se priča mnogo, mnogo davno. Kod nas poslednjih nekoliko godina, negde od 2007. godine, imala sam ideju da se bavim tom personalizovanom medicinom i pogotovo farmakogenetikom, zato što sve češće se susrećemo sa pacijentima, pa i sami smo dolazili u situaciju da nam neki lek ili neka terapija ne odgovara. E, zašto se to dešava? Zašto jedan lek odgovara vama, ne odgovara meni? Zašto se luta u izboru određene terapije? Odgovorno za to je farmakogenetika, tačnije analiza gena koji učestvuju u stvaranju, odnosno sintezi enzima koji učestvuju u metabolizmu lekova. I konkretno, ako mi imamo izmenjene gene za pojedine enzime koji učestvuju u metabolizmu lekova, onda te lekove koje ti enzimi metabolišu ne možemo da koristimo ili možemo da ih koristimo, ali sa dozom koja je izmenjena. U nekim situacijama je dovoljno da se doza poveća, negde da se smanji, a sve češće se javljaju i situacije kada dati lek treba isključiti i koristiti neku zamenu, a opet zamenu koja nije metabolisana od strane tog enzima. Tako da je to zaista jedna široka priča i jedna nauka, farmakogenetika kao deo u stvari genetike, mogu tako da je nazovem, i smatram da je to budućnost, da bi svako od nas trebao da ima svoj farmakogenetski profil. A to je kao vaša lična karta, tako vi imate vašu farmakogenetsku kartu koja će mnogo olakšati i samim pacijentima, ali pre sve i lekarima, da ne lutaju u izboru terapije. Da, to podrazumeva da se ode na DNK test. Jeste, koji je nama poznat iz filmova. Da, farmakogenetika se radi takođe na osnovu analize DNK, na osnovu analize specifičnih gena, tih enzima koji učestvuju u metabolizmu lekova. Jesu li ljudi očekivano skeptični? Znamo kakvi smo, naročito mi koji smo dosta konzervativni kao narod. Jesu li ljudi skeptični prema davanju svog DNK materijala nekome? Bez obzira što je to doktor, ali... Pa, bez obzira. Imamo informisani pristanak svakog pojedinca koji dolazi da radi analizu, jer ja se zaista susrećem sa raznoraznim upitima šta ću ja raditi sa tom DNK. Međutim, budi se svest kod ljudi. Ja mislim da osnovna ideja i upravo i poenta cela i ove priče danas je da to dopre do ljudi, da shvate da to nije science fiction, da to nije, da ništa nećemo uraditi pogrešno sa tom njihovom DNK.
DNK, da jednostavno to može samo ljudima da olakša. Kada znaju šta treba da rade, kada znaju kakva im je predispozicija, da naravno preveniraju da, ili da se prolongira da do neke bolesti opšte dođe. Da, vi već imate dosta veliko iskustvo u oblasti ishrane, da. U oblasti dermatoloških problema, jel tako? A ono što u stvari sve ljude na svetu, kog god da su pola, zanima je da li se starost može nekako prevariti. Eto, imali smo priču o tome kako nadoknadom hormona možemo da izbalansiramo svoj organizam i sačuvamo zdravlje. Da, ne možemo naravno. Baš starost ne da sprečimo. Ne možemo starost sprečiti. Ali šta u oblasti kojom se vi bavite može, recimo, da nas odvede na neki dobar put? Kako produžiti mladost, to. Stvari? Jer, naravno, neminovno je da će starost doći, da. Ali je cela priča, svrha cele priče je da taj naš život bude što kvalitetniji. I ako živimo dugo, da živimo kvalitetno i dugo. A ja kažem, a ne da dođemo u situaciju da jednostavno ne znamo ni ko smo ili da budemo na teret našoj deci i da prosto to više nije život, to je po meni nekako životarenje. Da li na to možemo da utičemo? Možemo. Naravno, naše studije koje mi radimo i koje u Beogradu trenutno je analiza telomera, tih krajeva hromozoma koji se skraćaju sa ćelijskom deobom i kako se telomere krate, tako ćelija brže ulazi u proces starenja i zato imate različiti ljudi imaju različitu aktivnost tog enzima telomeraze koji učestvuju u tom produžavanju telomera i samim tim različiti pojedinci različitom brzinom i stare. I da li sad se postavlja pitanje da li na to možemo da utičemo? Naravno, možemo da utičemo na tu aktivaciju telomeraze promenom životnih navika, načinom života i određenim suplementima. I sve studije su rađene na tome i zaista naši rezultati koje ja imam konkretno poslednjih nekoliko godina gde sam analizirala pojedince koji su promenili naravno način života poslednjih merene su telomere recimo posle 3, 6 meseci, godinu dana i 2 godine i zaista se videla razlika, ali ne samo u dužini telomera, već i u njihovom fizičkom i psihičkom stanju. I treba zaista sad ono kao nadovezala bih se na ono što je možda i doktor Kana pričala, da žene recimo u perimenopauzi i u menopauze dolazi do drastičnog skraćivanja telomera ukoliko se ne bave sobom i ukoliko ništa ne primene da bi poboljšale svoje stanje, nego jednostavno se prepuste se slučaju. Mm-hmm. A to znači da vi analizom možete već nekome, na primjer, koji ima 20 godina, da kažete kakva je njegova perspektiva u tom kontekstu? Može, naravno. Sad mnoge se iznenade, zato što svi mi radimo na svom fizičkom izgledu, na onome što je spolja, tako, ali treba raditi na onome što je unutra, na našem ćelijskom nivou da bi i naš organizam bolje funkcionisao i da bismo se na kraju i naravno i da bi naše telomere bile duže i da bi naša vitalnost organizma bila duža. Tako da od 25. godine, u stvari starost počinje od kako se rodimo, znači ćelije se dele, jel da, ali ovako ta neka biološka i hronološka starost, ta neka razlika počinje već da se vidi od 25. godine. Od 25. Da. Pa znate da imate ljude koji sa 30 izgledaju mnogo starije nego što jesu. Imate one koji sa 50-60 godina izgledaju mnogo mlađe za svoje godine. E, za to su odgovorne telomere, ali i njihov način života. Znači, genetika s jedne strane, ali opet s druge strane je način života. Da. A možete samo jednostavno da obučete žutu košulju, na primjer. Da. I da zasijate. Da zasijate, da, upravo to. Da. Šta je Glican Age? Glican Age je jedna novina. Novina koja, opet govorimo o toj biološkoj starosti. Šta su zapravo glikani? To su ugljeni hidrati koji učestvuju kao gradivne komponente našeg organizma, pored proteina, lipida i nukleinskih kiselina. Glikani su isto u jednoj meri definisani genima, a sa druge strane i opet načinom života. Oni predstavljaju delove proteina koji učestvuju u funkcionisanju našeg organizma. Pošto su naravno proteini definisani sekvencama nukleotida u genima i na to ne možemo tako da utičemo, to smo nasledili, ali ono što možemo da promenimo to su glikani i to je najnoviji test koji ide, možemo ga nazvati kao jednim biomarkerom biološke starosti koji nam čak i govori kao jedan funkcionalni efektor, odnosno da li naš organizam ide u pravcu razvoja određene bolesti, pogotovo kardiovaskularnih poremećaja. Sam sad bila na kongresu kardiologa na Zlatiboru, gde je pomenuto da su kardiovaskularne bolesti postale jedan od najčešćih uzroka smrtnosti u svetu. I ako znamo kakav nam je taj Glican Age test, nadam se da će uskoro, sad počet ćemo da radimo, naravno u saradnji sa jednom evropskom laboratorijom, neće se to još uvek raditi kod nas, zato što oni imaju mnogo više iskustva, ali rezultat
rezultati koji se dobijaju vas zaista usmeravaju kom lekaru treba da se obratimo i na što treba da obratimo pažnju. Kažem, kao i kod telomera, to nije ništa konstantno i nepromenljivo i ne treba se bojati kada dobijemo rezultat, već treba da se potrudimo da utičemo što bolje da taj rezultat kasnije na sledećem merenju bude pokazao bolje vrednosti. Da, to sve u suštini negde spada u domen preventivne medicine. Jeste, da. Da pokušamo da sprečimo da do nekih stvari ne dođe. Gde je preventivna medicina u svetu? Koliko je svet ispred nas? Mislim da je dosta ispred svet. Nas. Pa, pogotovo, dobro, istočni. Da, istočni i zapadni svet, da. Pogotovo sad i istok se dosta budi po tom pitanju. Jer ja govorim, cela priča je da radimo na prevenciji i to na ciljenoj prevenciji. Jer prevencija je dobra, ali znati šta prevenirati je još bolje. Jer ako vi dođete i kažete ja želim prevenciju, prevenciju čega? Hajde da vidimo da li postoji predispozicija za dijabetes ili kardiovaskularni rizik, pa da usmerimo tu aktivnost našeg čitavog organizma ili tako i tela da do toga ne dođe. I ja bi apelovala da ljudi zaista preventivno treba da dolaze, da se testiraju iako se problem nije javio. Danas imala pacijentkinju koja je došla da radi farmakogenetiku i ona je rekla ovako: ja sam jako bolesna, pijem gomilu lekova, ti lekovi su se vrlo često pokazali kao neadekvatni, lutam u izboru same terapije. Zar ne mislite da je mnogo bolje da sam se ja javila i da je to postojalo, pošto pacijentkinja ima preko 70 godina, da je to postojalo mnogo pre nego da sam ja došla sad u ovu situaciju i sad da vidim koliko mi je vremena potrebno da se iz svega toga izađe. Jer pogrešna terapija često može da dovede i do nekih nuspojava, do nekih ozbiljnih komplikacija, pa u nekim situacijama i do smrti. Ali ima rešenja. Ima rešenja, bez obzira naravno. Da li smo lutali. Da, naravno, to za sve postoji rešenje. Za sve postoji rešenje, samo je pitanje da li mi želimo da nađemo to rešenje i da li želimo da se potrudimo oko toga. Da, dobro. Dakle, u perspektivi, šta se sve kod nas radi u ovom trenutku? U ovom trenutku kod nas u Srbiji analiza nutrigenetike, analiza telomera, a ono što radimo u saradnji sa laboratorijama u Zagrebu i u Austriji je glikanage test i farmakogenetika. Dobro. Znači, možemo to nazvati, ovo zadnje što ste sada rekli, varanje starosti ili produžavanje mladosti. U pitanju je jedna ista stvar, ali u pitanju je zapravo održavanje organizma u jednom optimalnom stanju, ali koje je vrlo individualno i to treba znati. To treba znati jer zaista smo svako od nas i posebna priča i priča za sebe. I ono što često pominjem, citiram se više puta, a to je da naučimo da geni rade za nas. Tako je. Hvala vam što ste bili moja gošća. Hvala vama. Večeras počinje 33. Fashion Selection. Imali smo jednu malu uvertiru juče, sutra su već opet neka nova dešavanja, a u jeku svega moji gosti danas su ovde i hvala im što su našli vremena da dođu. Dragana Grnčarski, koja je arts direktorka Fashion Selectiona, zdravo, dobrodošla. Hvala. I Bata Spasojević, modni dizajner, ova godina je njegova. Sad će sve da nam priča redom. Ali evo, to je uvek jedan veliki događaj za vas i mnogo posla. Tako. Pretpostavljam da kada krene u stvari da se dešava, tad je već sve i završeno. Pa jeste, ali organizacija Fashion Selection je, mislim, velika organizacija sa mnogo ljudi. Mislim da je duše mi sarađujemo iz dugi niz godina sa istim ljudima koji nam rade zvuk, svetlo, scenografije i tako dalje, ali revija je program uživo, to i Bata najbolje zna, tako da je svaka revija negde stresna, da se sve to desi kako treba i onako kako smo planirali. Ali dobro, juče smo imali dečije Kids & Teen Fashion Selection, tako da smo tu imali dečije čije brendove, Dexico, Lindex, Kiwi, Domino Kids i svašta nešto, ali dečiji Fashion Selection je u stvari interesantan zato što postoji niz nekih radionica, to su aktivacije koje traju tokom celog dana, tako da, da je zabavno za decu, a večeras imamo svečano otvaranje Fashion Selectiona sa revijom Suzane Perić, koja je nagrađena u Milanu.
zatvaranje Fashion Selectiona Bata Spasovica njegovim jubilejom i Irena Grahovac sa svojim kolekcijom i mladi dizajneri. Čestitam jubilej. Hvala, hvala. Evo. Imaš ti više jubileja ove godine? Pa, dobro, da, 25 godina rada i 20 godina postojanja brenda. Tako da ova cela godina praktično u tom znaku proslave, ali ako se poklapaju datumi tačno, ako tako gledamo, to je upravo ovo što će se desiti sa zatvaranjem Fashion Selectiona. I tako da smo, eto, već je bilo neki prikazivanje u Parizu, deo kolekcije je već prikazan na Pariškom Fashion Weeku, ali ona u celini kolekcija koja će biti prikazana jeste u stvari ova koju ćemo vidjeti na, kažem, pomenutom Fashion Selectionu. Ti imaš svoje kontakte u svetu i ti postojiš, mislim, već izvestan broj godina i tamo. Šta se dešava sa tvojom internacionalnom karijerom? Pa radi se na tome, apsolutno. Mislim, ja što se tiče toga, mislim, klijenti dolaze i ja sa klijentima radim, ali što se tiče nekog pozicioniranja konkretnijeg, na tome se radi. Ne može baš to tek tako preko noći, jer je evo, ova karijera moja se gradila 25 godina, tako i taj ulazak na inostrano tržište prosto ne može preko noći da se desi. To zahtjeva je određeno vreme, da se to sve lepo ispita tržište, pozicionira. Bitno je da sam u kontaktu sa tim ljudima koji to žele i sa kojima imamo, ajde, tako da kažem, imam pregovore, pa vidjet ćemo o tom potom. Ništa se ne žuri, bitno je da se to postoji kako treba, bitno je da se i pojavljujem na i drugim inostranim tržištima, ne samo na američkom, gde mi je, ajde kažem, neka ideja glavna. Evo, tu je bio i Pariz, koji je zaista po prvi put na zvaničnom kalendaru, Pariz Fashion Week. Tako da, eto. Čuli smo ko će se sve pojaviti, a gde se dešava Fashion Selection? Fashion Selection se dešava u Bela Expo centru, kao i svake godine. Pa da, tako je. Najbolji uslov, mora da kažem, zaista Bela Expo zaista pruža jako, jako dobre uslove. Ogrom backstage, što je potrebno za dizajnere, bar meni. Da, Bata ima velike ozbiljne kolekcije, tako da nam zaista treba veliki backstage. Po 60 izlaza, to treba da se smesti. I obično nema ni preslačenja, tako da imamo mnogo manekena. Veliki broj manekena, to se treba smestiti fizički, što se kaže, jedan prostor, a Bela Expo zaista pruža te mogućnosti. Vi kad vidite ovako, recimo, nešto što se dešava u svetu, na primjer, parijski ili londonski Fashion Week, kad je, to su različiti objekti, to je nenormalno mnogo novca, pretpostavljam, osim što su i dobre ideje uloženo u sve to. To je ogroman jedan biznis. Da li ovde može nešto tako nekada da se izvede? Nešto što je drugačije od svega što smo do sada imali priliku da vidimo? Pa teško, mislim, to su ogromni budžeti, da, možda smo pati, ja sad gledali neke revije, to su milioni nečega, mislim da bi to izgledalo tako i to su mnogo veći prostori. Da, zaista ogromno, mislim, količina novca, uopšte, kažem, uložena uopšte u tu produkciju samo, svi tih revija i svih 7 dana koliko sam bio u Parizu, to je ne znam koliko lokacija, na koliko lokacija se sve to održava, kakve su to sve produkcije, scenografije, ludila, mislim, to je zaista impozantno, ali to zaista košta, je sad kod nas pitanje kada će to Pa kod nas je to jako teško, mislim, ja sam trudimo se, mislim, ja mogu samo da se pohvalim, ja sam gostovala tako na nekim revijama ovde u regionu, mislim, da je nama produkcija i organizacija samo revija na mnogo višem nivou, mislim, što se ljudi tiče i znanja, ali revije koje su na Fashion Weekovima u Njujorku i tako dalje, to su ogromni budžeti, mislim, i tamo je u stvari tekstilna industrija ozbiljan posao, mislim, a mi smo mnogo mali za sve. A realno, da li je uopšte to i potrebno? Pa jeste potrebno. Toliko šarenila i toliko ludila raznih. Ljudi očekuju da ta prezentacija bude dobra, ali suština jeste prikazati dobru kolekciju. Pa, to je suština. Apsolutno, to je suština. Prikazati nove ideje, novu kolekciju i to je suština. E sad, kažem, sve je to lepo da isprati i taj prostor i opšte to, kako ćemo to prezentovati. Trudimo se, evo sad imamo, mislim, sastanak danas već, vezano za svetlo, da to, mislim, nekim stvarima pokušavamo da nadomestimo, i tako da kažem, da to izgleda glamurozno, moćno, jako,
sa mnogo manje novca, ali zaista je bitna ta energija koju prezentujemo tog kolekcije. Pa mislim, mi možemo da tu negde pokrivamo neku kreativnošću. Pa naravno. Mislim da to izgleda drugačije. Mislim, i batine revije su uvek interesantne zato što su uvek u nekom nivou performansa, mislim. Tako da... Ali naši dizajneri se trude, mislim, trudi se i Bata i Suzana Perić i Irena Grahovac da to nekako približimo i da to izgleda drugačije i da izgleda interesantno sa onim sredstvima koje mi de facto ovde imam. Naravno, ti si neke nagrade dobio, je li tako sad? Jeste, da. Pa čestitam i to. Hvala, hvala. Pa da, baš, da kažem, u skorije vreme to bilo. Nacionalna nagrada, mislim, za najbolju nacionalnu kolekciju, drago mi što to zaista dodelio, žirio je bio glavni Donald Potard, koji je pronašao Jean-Paul Gaultier, praktično bio 25 godina njegov direktor i kreativni direktor i to je, ajde tako da kažem, vrlo, vrlo značajna nagrada. Dobio sam najbolji na Balkanu, to je isto jako interesantna nagrada za ovu godinu. Tako da, lepo, mislim, u ovoj godini kada je jubilej, zaista lepo je dobiti takve nagrade. Fino si ti to zaokružio. Da, znači, sada ćemo moći sutra na Fashion Selectionu da vidimo celu tvoju kolekciju, čije deo samo u Parizu viđen. Kolekcija Trezor. Znači, ovo je premjerno sad. Jeste premjerno, muško-ženska kolekcija, onako vrlo obimna, jesen, zima, tekuća, to je to. Da. Hvala mnogo što ste bili moji gosti i srećno. Ispratit ćemo sve što se dešava, pa se vidimo sledećom prilikom. Hvala puno. Hvala puno. Moja draga gošća danas je otkrila ono čime će se baviti veći deo svog života, još kao tinejdžerka. To je ljubav prema džezu. Retko se to desi kod tinejdžera, dešava se, nije da se ne dešava, ali nekako nikada džez nije bio ono što se prvo nudi mladima, nikada džez nije bio mainstream na taj način da se uvuče pod kožu lako. Za to je verovatno potreba poseban senzibilitet, poseban sluh i njuh i poseban talent. Jelena Jovović, moja gošća danas, zdravo i dobrodošla. Zdravo, bolje se našla, hvala ti na pozivu. Molim, jako mi je drago da se najzad vidimo i vidiš to večito pitanje, znam još nekoliko tvojih kolega koji su jako mladi ušli i zavoleli džez, ali stvarno to nije nikada prvi izbor, najčešće nije prvi izbor. Naravno, da se krenu od pop kulture koja je servirana u tom trenutku, ja sam sigurno krenula od popa i roka, mislim, to je prosto bio deo mog odrastanja, kao i od divne narode muzike, juhu. Ali negde je taj me zvuk pozvao i ja se samo zalepila za to. A Radio Beograd je u tom trenutku bio vrlo aktualan kad su džez emisije u pitanju. Na svu sreću današnje dece imaju školu koje mogu da se školuju, obrazuju i dobiju najvažnije informacije. Mi tada još uvek nismo imali džez muziku kao deo obrazovanja. Ali eto, sve ide dalje, hvala Bogu. Da, ali mora neko taj džez i da im predstavi. Da, zato smo bili tako. Moje divne kolege, imamo fantastičan tim u muzičkoj školi Stanković, gde ja predajem. I predno 5-6 godina se etablirala i muzička akademija u Beogradu, tako da postoji i način da se to znanje kasnije proširi i prosto perfektura. Da, ranije su zaista tvoje kolege masovno odlazile u Graz ili u neki drugi centar gde se negovao džez. Odlazi se i dalje. I ti si tamo bila i evo sad mi kažeš da si nastupila baš nedavno tamo. Kako je vratiti se na mesto koje te sigurno mnogo oblikovalo? Prvi put sam se vratila pre 2 godine zapravo i onda mi je to bila velika tema, veliki stres kako ću ja to sve da iznesem. Međutim, ove godine je bilo zabavno i božanstveno, divna ritam sekcija i mnogo mi je drago da sam ja, bez obzira što živim ovdje, što sam živjela koje kude po svetu, ostavila trag. I tako da mi je, eto, beskreno drago da ću biti i za 2 godine deo jednog projekta koji će da rezultuje zapravo snimljenom albuma i na kojem ću ja biti, eto, posle sad. Sjajno. Mnogo godina, ne smijem da kažem koliko godina. To je ipak jedan mali grad, ali recimo, ako okuplja umetnike sličnog senzibiliteta, onda verovatno tu upoznaš mnoge ljude
iz celog sveta s kojima posla ostaneš u kontaktu. I to je jedno bogatstvo neviđeno. Tako je. I ne samo to, nego mi delimo iste vrednosti. I onda razmena tih iskustava, vrednosti samih prosto te čini boljim. Ja mislim da nije bilo kompeticije u onom nezdravom smislu te reči, nego smo mi svi hteli da budemo maksimum svojih potencijala. Eto, da se prosto tako izrazim. I to je ono što je bilo predivno u toj edukaciji. Da, evo sad ste bili na jednoj maloj turneji, ali živopisnoj. Jesu, svet je stvarno, mi muzičari, ja sad ne znam za sve žanrove muzike, ali mi generalno muzičari smo blagosloveni tom mogućnošću da putujemo po svetu i da komuniciramo sa svim ostalim delovima sveta na istom jeziku. To je jezik muzike i to je ono što mene i moj život čini beskreno šarenim, šarenolikim, živopisnim i prosto ono, uliva mi neku sreću i nadu u to da ljudi mogu da komuniciraju na istom nivou bez ikakvih predrasuda. Da, jako mi je bilo interesantno album koji se snimila kad? Pre dve godine? Pa godinu dana. Godinu dana. Ste uradili na jedan način? Izdala pre godinu dana, prosti. Koji nije nešto za što su mnogi uopšte čuli. Vi ste crowdfundingom došli do sredstava i to je bilo jako domišljato s vaše strane i to je uspelo. Pa, delimično je uspelo, jer su, mislim, kao što se ono, obično dešava, to su ono, prvi mačići u vodu bacaju, jel da? I mi smo napravili mnogo grešaka u samom plasiranju, ali smo hteli da budemo dovoljno hrabri.
kad se ljudi iz različitih profesija okupe oko jedne stvari, to mora da je ili nešto mnogo dobro, ili nešto mnogo važno, ili je i dobro i važno, kao što je u ovom slučaju reč. Čućete o čemu se radi od mojih gostiju danas. Hajde da krenem odavde. Goran Stojičić, pisac i urednik u izdavačkoj kući Amorite Records. Aleksandra Popović, Wonder Strings Quartet, jedna od njih četiri, i dvoje mladih glumaca, studenti glume, Sofija Radović i Luka Sević. Zdravo svima, zdravo. Dobrodošli. Dakle, nije moglo raznorodnije. Fali nam astrofizičar, na primjer. Mada nije isključeno da se u budućnosti oko ovako nečega i pojavi, jer čini mi se da ovo što radite ima neku baš lepu budućnost. Od Aleksandre je krenula ideja, tako je li tako? Tako je. Šta vi to radite? Jeste, meni su pozvali iz Muzičke omladine da održimo koncert kvarteta za srednju školu. I sad to je bilo najlakše odraditi tako da se prosto da se kvartet pojavi, da otvira svoje numere. Međutim, meni je to zvučalo nekako dosadno, jel da? I pao mi je na pamet da bi mogli to nekako na neki drugi način da sprovedem tu ideju. I naravno se setila Gorana, jer smo mi već ranije sarađivali, kako bi bilo divno da napiše neki tekst o tome. I kad sam ga pozvala, on se oduševio takođe. I onda je krenulo ono što bi rekli danas brainstormovanje na temu. Bilo je interesantno, pošto je današnjim srednjoškolcima jako teško da približiti bilo šta, meni je palo na pamet ideja da im ubacimo neke priče iz njihove svakodnevice, koje bi odglumili glumci, ali pošto zbog tehničkih razloga ne mogu da se, kako se zove, svaki put da imamo te glumce na sceni, onda smo rešili da snimimo i filmiće. I tako je nastao taj projekat. Da. Multimedijalni projekat, kako se to sada kaže. Da. Tako, vidiš, spontano nastanu uvek nekako dobre stvari. Onda ste krenuli da snimate, je li tako? To je priprema, to je ono što da, tek treba da bude emitovano. U stvari sam ja krenuo da pišem. Ah, pa da. Toliko sam bio oduševljen Sandrinom idejom. Tačno sam znao kojim pravcem treba da idem i da to prilagodim srednjoškolcima, tinejdžerima, da opet to ne bude suviše jednostavno, da se tu provuče nešto o čemu će da razmišljaju. Naravno, ljubav je u centru pažnje, šta bi drugo bilo, ali je tu i nedostatak samopouzdanja kada tako nešto treba da se saopšti drugoj osobi. Zatim, sve ono što mladi žive, a to su prilično društvene mreže, sve to je upakovano sa određenom edukativnom dozom, jel? Ali da ne preteramo, da to bude zanimljivo. Nadam se da će biti. Na kraju krajeva tu su i mladi glumci, pa će reći kako je to njima izgledalo. Da, i onda smo krenuli sa snimanjem i eto, nekim spletom okolnosti se i poznato prezime pojavilo u kreativnom timu jedno. Jeste. Pa, potpuno, kako smo krenuli na neki način nevino u sve to, onda se iz dana u dan dešavalo puno toga i priključio nam se mladi Janko Kusturica, koji i ispada u tu generaciju. Tu generaciju. Da, on ima koliko, 15 godina. 15 godina. Te nam je to posebno drago, da se eto i njegov talent uključi u sve to. On se pojavio kao reditelj. Kao reditelj i kao čovek iza kamere. Znači, kamera i režija je Janko Kusturica. I, naravno, četvoro mladih, divnih ljudi, budućih glumaca, ja bih rekao, sjajnih i velikih, koji su se priključili nama i dali jednu divnu notu i boju svemu onome što je napisano na papiru. Da, Sofija i Luka, studenti glume, vrlo skoro ste bili u srednjoj školi, vrlo ste blizu tim godinama, vama je to najbliže. Osim što ste igrali sad u ovome, o tome ćemo da pričamo posle, ali kao ljudi koji su najbliži toj srednjoj školi od svih nas, šta mladi žele da vide? S koje strane da im se priđe, znači ako nije televizija, film, društvene mreže, nego nešto edukativno što dolazi od strane ili škole, ili nekih ljudi koji se bave edukacijom, šta vole da gledaju da im ne bude dosadno?
Pa, teško pitanje zapravo, zato što... Izvini, nisam htela, ali pokušavam samo da se vratim u vaše godine i da vidim kako vi sad razmišljate. Da, pa zapravo šta je mislim da mladi žele da vide je da je nešto što nije ustaljeno, što je... da ne bude dosadno, da ne nešto što je uobičajeno, nego nešto što je zanimljivije i što je novo. U suštini mislim da je uvek u pitanju da nešto samo da bude novo nešto. Da pokrene. Da, već dosta stvari je viđeno već i onda... Da, ali mi stalno živimo u stresu da je vama sve dosadno i uvek... Teško nas je zabaviti. Teško vas je zabaviti, jeste. Vama sve treba duplo brže nego nama, što je nekada bilo. Da. I duplo sadržajnije, jer procesuirate od najranije mladosti, zahvaljujući, jeli, aparatima, sve i svašta. Da. Kako ste vi upali u ceo ovaj projekat? Kako baš vas dvoje i vaše kolege? Pa naš profesor Gume nas je pozvao. Samo jedan dan, Sofija, Luka i još dvoje sa klase. Hoćete li da snimate? Hoćemo. Mi nismo bili toliko dobro upućeni. Samo projekat za srednju školu. Janko Kusturica će da režira. Hoćete li? Hoćemo. Pročitali tekst i krenuli. I eto. I kako će izgledati sad, gde će se to emitovati zapravo, gde će se nastupati sve sa tim programom? Premijera treba da bude u Dečijem kulturnom centru i to će biti kao mini koncerti koji traju sat vremena zapravo, gde će prvo ići jedan filmić, ima 10 filmića, jedan filmić, pa onda numera koju svira kvartet, a u vreme dok svira kvartet na projektoru će pozatići informacije o tom delu koje se svira. Dakle, imamo i nešto interesantno da deci prosto drži pažnju, jer jako teško da budački kvartet u današnje vreme deci drži pažnju, a pozatići informacije koje će im svakako biti od značaja, pošto oni imaju i muzičko u srednjoj školi koje moraju da nauče, tako da će za njih to biti korisno, da na jedan interesantan način usvoje neko znanje. Da, njima u stvari samo treba prikupiti pažnju. Ja sam se sad setila jednog koncerta muzičke omladine. Svirao je Aleksandar Simić, kompozitor i pijanista. Deca su tu došla po obavezi. Mnogo njih ne zanima, recimo, umetnička muzika. Ne znaju ni gde su došli. Čovek je svirao, oni su pravili neki žamor, ali baš preterano. On je prekinuo koncert i rekao, dobro, ok, hoćemo sad ovako, po nekim drugim pravilima. Obratio im se jezikom koji su razumeli, malo ih je presekao i oni su posle toga, iako nisu morali, sedeli i s velikom pažnjom to odslušali i nagradili ga velikim aplauzom. Jednostavno, samo verovatno im treba neko ko će i njih da razume. Da. Pa to je bila cela ideja, da mi spojimo prosto nešto što nose naše generacije, kada u naše vreme je bilo vrlo poželjno biti načitan, znati sve o knjigama, filmovima i tako ja sam to pričala sa njima, nisu se dejtovali frajeri ako nisu čitali ili gledali dobre filmove. A u današnje vreme to nije tako, ali opet, pošto sam je pravila dosta istraživanja sa srednjoškolcima, njih ipak zanima dosta toga. Pogotovo u nekim poznijim, znači u trećem i četvrtom razredu, nisu oni toliko nezainteresovani i mnogi od njih su meni rekli da oni baš žele nešto da nauče i da imaju neki sadržaj. Tako da je to svakako neki kompromis. Samo mora da im se plasira drugačije nego što smo mi to konzumirali. Tako je, nove generacije. Jer, mislim, ja verujem da će, čak i ako nekome bude dosadno i bude pričao, negde nešto privući pažnju. Barem jedan segment, pa će se to negde u glavi zadržati, pa će tog nekog zaintrigirati da istraži dalje. Mislim, prosto ne verujem da su sva deca toliko nezainteresovana. Ne, to uopšte nije tačno. Oni samo gledaju svet drugačije nego mi, koji smo malo starijeg. Tako je. Ali zato smo i mi hteli, to će Goran da kaže, da ljubav je univerzalna stvar, da li u ovoj generaciji ili u onoj, i zato smo i mi hteli da ljubav bude osnova priče. Da. Tvoji sinovi su sličnih godina, je li to prošlo kroz njihovo rešeto? Donekle. Da, moj stari sin je već prošao davno taj period, ali mlađe se tu nekako bojažljivo priključio kao konsultant. Pa da, ali bilo je tu i nekih drugih prijatelja i njihove dece koji su pročitali prvo neke delove pa onda i sve to u kompletu i shvatio sam da to funkcioniše, da su obratili pažnju na iste
stvari na koje sam ja hteo da obrate pažnju, na te stvari, na određene cake koje možda mogu da budu dodatno zanimljive. Faktički i sve to što inače ja pišem sam u stvari samo nekako pripremio za taj uzrast, naravno bez mnogih drugih stvari koje nisu za njih još uvek. Mada oni znaju gde đavo spava. Znaju, ali ne moram da im budim ja tog đavola, neka to sami pronađu. Tako da je stvarno bilo neopisivo zadovoljstvo, posebno s obzirom da smo Sandra i ja prisustvovali i snimanjima. To je zaista bilo fantastično kako su njih četvoro shvatili, doprineli, uneli to svoje. I upravo u tome jeste čitava ko prati ovu emisiju, evo već petu sezonu, zna da je jedna od najvećih radosti mojih
koju ne krijem nikada. Kad pričam sa mladim, nekim novim ljudima, sa talentima iz bilo kojih oblasti, zato što jako je važno da ih prepoznajemo na vreme i jako je važno da im se da dobar vetar u leđa. Mom gostu se to već desilo, mada možda ni sam nije sanjao da će to krenuti ovakvim putem. Vidit ćemo danas. Ivan Jegdić, zdravo, dobrodošao. Mladi muzičar, pevač, kantautor. Kako bi ti sebe? Pa eto, upravo tako. Ja ne bih dodavao ništa u suštini. Uvek kada je priča o tebi, oni koji je znaju, priča nije obična, nije svakidašnja. Pobedio si svoj strah, izašao si na ulicu, svirao si na ulici pred potpuno nepoznatim ljudima i sada si stigao već do toga da si jedno onako etablirano ime među mladim izvođačima. Svi muzičari znaju za tebe, vrlo te poštuju i lepo pričaju o tebi. Da li si imao ideju da će to krenuti sa tim putem? Iskreno ne. Dosta sam puta napominjao da ljudi koji kažu da izbace nešto na internet od svoje muzike i kažu da nisu to namenili publici, nego onako za sebe, mislim da je to laž, jer logično da ne bi ni postavljali tamo. Da. Tako da sam ja očekivao eto, da ću barem imati neku fan bazu, minimalno nekih 400 ljudi koji će se s vremena na vreme vratiti na pesmu, ali da će doći do ovih razmera stvarno nisam očekivao, iskreno. A šta si mislio kada si izašao na ulicu? Pre koliko godina je to bilo? 2016. zima i od tada nekih... Tri godine, znači. Da, tako, prilike. Šta ti je ideja bila tada? Ideja mi je bila da uzmem džeparac i da ujedno radim ono što volim i da od toga dobijam barem neki novac, što se na kraju ispostavilo kao odlična opcija, jer pored tog novca, rekla si i malo pre prevazilaženje tog straha, pošto generalno sam ogroman tremaroš bio i sada mogu da se to pohvalim da stvarno bilo kakav nastup, da je u pitanju bilo šta, stvarno ne osjećam nikakav pritisak ili tremu. Da, samo uživanje. Apsolutno, apsolutno. Da, pričao si da je bilo raznih ljudi. Ljudi bi prema muzici trebalo da budu uvek blagonakloni, čak i ako im se ne sviđa u pitanju plemenita disciplina, pa sad ukusi su različiti, jel? Ali bilo je i nekih nelagoda. Pa svakako da jeste, ali znate kako, to je nešto sa čim mislim da se svaki muzičar, koliko god on bio na nekom sitnijem ili na krupnijem nivou, mora suočiti i neće uvek biti lako i muzika je jedna subjektivna stvar pre svega i ne postoji nešto što je objektivno savršeno u muzici da će se svideti svakom, tako da to je sasvim normalno. A i ne treba da se svidi svakog, nego samo pitam da li je neko bio nekad neprijatan prema tvom izvođenju nekom u Knez Mihajlovoj? Obično u kasnim satima uveče onako stari ljudi koji su možda u alkoholisanom stanju pa su onako razdražljivi dosta, ali osim toga stvarno je pozitivan primjer. To su već druge okolnosti, to nije bitno. Da, da, da. A verovatno si svima bio sladak, mlad dečko koji svira i lepo peva. Ti si sa drugarom u stvari nastupao. Tako je. Počeo sam, možda sam 2-3 puta radio sam i onda sam shvatio da bi bilo možda bolje da pozovem još nekog i to je Vuk Stojnić, perkusionista, inače odličan i dugogodišnji prijatelj, tako da zajedno smo ono čitava leta provodili po ceo dan u Knez Mihajlovoj i stvarno jedno iskustvo koje, ne znam, definitivno je i definisalo možda moj put ka ovome gde sam danas i gde ću, ako Bog da, biti uskoro. Da, šta je talent show uradio za tebe? Šta ti je doneo? I to sam napominjao dosta da, nažalost, danas ljudima morate da servirate muziku, jer retko ko će da se potrudi da sam on sad traži nešto. A kada su takvi talent showovi u pitanju, upravo to dobijate, da vi servirate nekom nešto i na taj način da se čuje za vas i da se donekle afirmišete u svetu muzike, barem da napravite taj početni korak. I mislim da se to upravo meni desilo i na jedan sasvim solidan i korektan način. Da, misliš da ti je to donelo ugovor sa diskografskom kućom i sve što se dešava sad ovih dana? Pa ne bih izdvojio samo to, jer bi onda ispalo da sam sad ja izašao, ono, otpevao jednu pesmu i to je to, jer iza toga stvarno stoji dosta rada i truda, ali definitivno da je onako prvi stepenik koji me usmerio ka tome, da, apsolutno. Meni se jako dopada što ne samo ti, nego i mnogi predstavnici tvoje generacije plus minus 5 godina ozbiljno se bave muzikom, ali svi učite neke škole, svi studirate, ti studiraš istoriju. Ja se uvek setim vremena kad sam ja bila u vašim godinama, zaista kogod je ambiciozno kretao u muziku,
napuštao je školu. Ne svi, naravno, ali to je bila masovna pojava, zaista. Sada je došlo drugo vreme. Vi svi jako držite i do svog obrazovanja i do svega što život treba tek da donese. Da, da. Mislim da je tako i za muziku i tu bi recimo uporedio sa sportom. Isto kao što ako je neko veliki talenat u nekom sportu, mislim da u današnje vreme kada toliko ljudi traži pogotovo posao i iako je dostupno dosta poslova, opet treba se i pokazati i uzeti taj posao, nekako je nemoguće toliko rizikovati. Rizik nekad ume da bude dobar, ali u takvoj situaciji ne možete baš da zanemarite jer vaša budućnost je u pitanju. Tako da mislim da čime god čovek se bavio, trebalo bi da se usmeri na školovanje i na obrazovanje, sigurno. Koje si domete ti sebi postavio? Šta bi voleo? Nisam siguran i dalje. To je, mislim da je dobro, jer čovek... Koliko imaš godina sad? 21. 21. Da, jer mislim čovek kad postigne cilj koji je sebi zacrtao, to zapravo nikad nije dobro. Ili onda morate da imate novi cilj. Ovako... Nećemo ništa da ciljamo, pa dokle stignemo, vidjet ćemo. Da. Tvoja muzika nije svakidašnja, taj zvuk nije nešto što imamo priliku često da čujemo. To samo znači da imaš svoj put i da te uopšte ne zanima da se sad ti tu nešto prilagođavaš. Barem sad dok si još mladi buntovan. Da, da, tako ispada, da. Pa... čovek ne sme da izgubi sebe u tome što radi i čak i kad mu to postane posao, jer prevashodno sam i počeo ovo da radim zato što to volim i ako se ja usmerim sad na neku drugu stranu, to gubi svoju draž, jer ne znam, isto tako bih mogao i da radim na trafici ili bilo koji drugi posao koji ne bih voleo, jer kad se izgubi ta čar i to zbog čega ste počeli, mislim da to nije to, tako da za sada mi odgovara ovako i za sada će tako i biti. Super, danas si nam na N1 došao sa ekipom. Tako je, ekipa sjajnih muzičara, sjajnih ljudi. Više, ja mislim da im je dosadilo da ih stalno hvalim i da ih tako predstavljam, ali to su dve ekipe, to jest članovi benda Kenny Nije Mrtav i članovi benda Drum. Tako da kada se rade nastupi uživo, oni sviraju sa mnom i doprinose energiji i apsolutno je u nekoj sasvim sedmoj dimenziji postane ta pesma u odnosu na studijsku verziju. Tako da mnogo sam zahvalna što imam priliku da sviram uopšte s njima. Hvala vam što ćete da nam svirate danas, jako se radujem i hvala ti što si bio moj gost. Drago mi je da smo se upoznali, valjda ćemo se vidjeti još. Valjda ćemo, hvala na pozivu. Oh, yes, I'm reading.
Lepo smo se družili i danas. Do sledeće nedelje. Doviđenja.